Lisa Luo je sasvim slučajno svratila u muzej, ali se njena poseta pretvorila u trenutak kojoj je zaparao srce. Gospođa Luo iz jugozapadnog kineskog grada Chengdua prisjetila se lepih trenutaka koje je provodila sa svojim bivšim momkom, koji nije bio iz Kine. Upravo zbog udaljenosti morali su da se rastanu. Jednostavna poruka na zidu, nedostaješ mi, značio je mnogo. I am 72 years old. Imam 72 godine, ali mislim da ljubav ne mari ni za godine, ni za zemlje. Ova tema me je veoma dotakla. Zaista, voleti i izgubiti je univerzalno i nema veze s godinama. Muzej slomljenih srca u Chengdu ima više od 40 eksponata koje su donirali ljudi iz čitave zemlje. Svaki od njih ima svoju priču, a svaki posetilac može da je tumači na svoj način. Moja bivša devojka i ja smo napravili nekoliko fotografija i photoshopirali ih da izgledaju kao da smo u 70. godinama. Ona je zadržala jednu, a ja drugu. Kustosa prvog muzeja slomljenih srca na svetu inspirisala je neuspela ljubavna veza u našem komšiluku, Zagrebu. Kaže da je Kini bio potreban ovakav muzej i nada se da će iza njega ostati velika poruka. Jedno od uvreženih mišljenja je da se mladi Kinezi danas teško zaljubljuju. Misle da im nije potrebna ljubav zbog velikog pritiska svakodnevnog života i traže druge oblike zabave. Mislim da savršena ljubav ne postoji i ne možemo garantovati da je izbor našeg partnera 100% pravi. Ali možemo da pokušavamo. Možemo da pokušavamo da volimo i naučimo da volimo, iako je to veoma teško. U muzeju će vas pitati da popunite anketu. Da li biste obrisali partnera sa društvenih mreža nakon raskida? I većina je odgovorila da. Ljudi koji su doživjeli raskide razumeće bolje kada prebole. Nije lako odmah pronaći pravu ljubav. Posetioci muzeja ostavljaju poruke o ljubavnim vezama koje im padnu na pamet. Neke su pozitivne, dok se na drugima vidi da nisu baš lako preboleli bivšeg ili bivšu. Na jednom papiriću piše "Samo nestani", dok je na drugoj pomalo drska poruka "Mislim da te neću želeti kada smršam".